Mi imamo, kažem, jednostavno mi ćemo naš rad prilagoditi situaciju. Mi to radimo konstantno i tu nema za sada nikakvih iznenađenja. Jedino ako bi se dešavalo nešto enormno, što bi bilo potpuno onako kataklizmično, ali ovako za ovaj broj pacijenata i za brojeve koje očekujemo, mi smo potpuno spremni i što se tiče samih COVID ambulanti i što se tiče ekipa koje bi radili u njima.